večer prezentujemo, promovišemo sam grad i okolinu. Pre svega to što se radi o Pirotskom ćilimu, o Staparskom ćilimu, to je jedan od naših lokalnih brendova koji zahteva i širu promociju. Naš cilj je, nekoliko puta sam rekao, da to postane zvanični pokret. Ovo je dobro što se i etno mreža uključila i Naled i ostali institucije i činjivci. Mislim da imamo jednu dobru i zdravu priču da treba da nastavimo da nekako sačuvamo tradiciju i ovaj zanat. Ono što vezuje na neki način Pirot i Sombor pre svega, mi smo neki način i bratski gradovi, nisu samo proizvod kao što je Staparski i Pirotski ćilim, već svi ostali naši njihovi brendovi, tako da oni imaju lemeški kulen, mi imamo pirotsku peglanu kovasicu, oni imaju somborski sir, mi imamo pirotski kačkavelj, tako da postoje zdrave osnove za neko udruživanje i to će verovatno i ostale institucije i evropske institucije prepoznavati na to udruživanje, umrežavanje i stvaranje nekog novog turističkog proizvoda. Ova kolonija trebala da se održi u Karaluji, međutim Karaluji još uvijek nije spremna, tiče se oko opreme interijera, ali bit će, Bože zdravlja, naredne godine će ova kolonija biti sigurno organizovana u Planinarskom domu.